Poštovani gledalci, dobro večer i dobrodošli u još jedno sučeljavanje sa istim naslovom na izbornom talasu. Evo, izbore nam se bliže, a rok za predaju izbornih lista polako izmiče. Formuliše se neka politička scena koja će se nadmetati za mesto u Republičkom parlamentu. Večeras ćemo pokušati da saznamo šta to Srbija može novo da dobije od ovih izbora. Ko su to ljudi koji do sada već nisu probani, koje to stranke nisu probane i šta uopšte može dobro ili loše da nam se desi. Zato imamo i kompetentne sagovornike sa nama večeras, gospodin Vladimir Pavlov iz Nove demokratske stranke. I odmah za vas pitanje je, da ne bih čitao celu listu, naziv cele liste, Nova demokratska stranka Zeleni, je li tako? Nova demokratska stranka Zeleni, puno ime, registrovano kao i cela koalicija sa našim koalicijnim partnerima, lista 250 probranih ljudi, 27.000 potpisa. To je praktično sad neka sinteza između stranke koja je krenula da se osniva i stranke Zeleni koja je ranije postojala ili kako? Recimo, možemo tako nazvati. Tako. Drugi naš sagovornik, gospodin Aleksandar Protić iz Treće Srbije, vi ste danas uspeli da predate listu. Mi smo juče predali listu, danas je lista usvojena. Usvojena? Usvojena, bit ćemo pod rednim brojem 12. Dosta je dugo trajalo prikupljanje potpisa? Pa trajalo je. Prikupili smo nekde oko 14.000, od toga je kraj bilo oko 13.000 validnih. To je to. Gospodin Miroslav Španović, potpredsjednik PUPS-a, dobroveče. I pitanje odmah za vas. U prošlim izborima ste nešto najavljivali mogućnost da ćete ići samostalno. Evo, novih izbora, vi ste opet u koaliciji. Znate kako je, kad nešto je dobro i kad nešto uspeva, onda to ne treba menjati. Jer tim koji pobeđuje i koji ostvaruje ciljeve koje je obećao pre izbora, treba i dalje forsirati da igra tu utakmicu, jer imaćemo prilike da je o tome kasnije govorimo. Sigurno ćemo govoriti, naročito o tome koliko je ciljeva postignuto. I gospodin Dušan Pavlović iz, ja bih ga nazvao pokreta građana, vi ćete me verovatno ispraviti, Dosta je bilo restart. Vi još niste prikupili dovoljan broj potpisa. Kakve su šanse da ih prikupite? Poslednja informacija koju sam vidio na društvenim mrežama je da ste sišli ispod 1000 potrebnih potpisa. Pa zapravo radi se o udruženju građana, koje se zove Dosta je bilo. Mi smo tu negde oko zahtevanog broja. Mislim da ćemo u sutrašnjem danu završiti prikupljanje potpisa i da ćemo do ponoći predati listu. Sutra je inače i rok kada ističe kada može da predate listu. Zakonski. Evo, pratit ćemo i to sutra pa ćemo da vidimo. E sad, evo ovako, prvog odmah pitanja. Uglavnom se priča o tome, opozicija kritikuje vlast, vlast kaže da je opozicija kriva jer je ranije bila vlast. Negde su se vaše stranke predstavile time da su nove na političkoj sceni. Šta to znači? Evo, možda za vas prvo pitanje, Nova demokratska stranka, jeste ime novo, jeste da u nazivu ima novo, međutim, ljudi nam, ajde, kažemo, tvoje lice zvuči poznato, ljudi koji vode stranku su nam poznati. E sad, šta je to što građani mogu da očekuju kao novo? Pa kad sam iskod novog, evo, recimo, ja sam nov, bio sam politički aktivan, ali ne i stranački, do 2000. godine. Reaktivirao sam se povratkom iz inostranstva pre nekoliko meseci. Određeni broj ljudi koji su isto bili u ovakvoj poziciji se također reaktivirao. Ima članova, bivših članova demokratske stranke, uglavnom onih koji nisu bili profilisani na vlasti ili na višim funkcijama. Takođe imamo dosta ljudi koji su bili pacivizirani prethodnih godina, koji su u nekom ranijim listama bili na strani demokratskog proevropskog bloka, iz URSA, LDP-a. Jednostavno, ljudi koji prepoznaju da je vreme za jedan jasan odgovor ovoj sadašnjoj situaciji. Mi lično mislimo da smo jedina validna opozicija u ovom trenutku i da mislim da ćemo posle ovih izbora biti glavni takmaci Srpskoj naprednoj stranci. Šta je kod Treće Srbije novo? Vi ste imali republičkog poslanika i model kojim ste, izvinjavam se, došli do tog republičkog poslanika je onako već viđen u drugim partijama. Šta sada novo? Uslovno rečeno, već viđen u drugim partijama. Pitanje je šta je taj model. Pa prešao poslanik kod vas i postali ste parlamentarna stranka. Pa nije, znate, ako ćemo već kod toga, samo kratko da sad oko toga ne dužimo, nije prešao zapravo iz razloga što je Dragana Đuković bila jedan od osnivača Treće Srbije, smo mi zapravo partiju formalno strukturirali kao takvu tek 13. oktobra. Tako da, prošle godine. Tako da nije baš tako, ali svejedno, to sad, ja mislim, ne ni toliko ni važno. Šta je novo? Kako da vam kažem, pre neki dan, to je možda nekad teško definisati, ali pre neki dan sam u razgovoru s jednim švedskim novinarem zapravo možda došao do pravog odgovora. To je da jedan dobar deo ljudi u Trećoj Srbiji još uvek je tih nekih godina između 25 i 30, naravno ima i starih i tako dalje. A vi kad pogledate da se zapravo isti ljudi vrte već četvrt veka, znači 25 godina na političkoj sceni menjajući partije, manje više ideje,
možda su čak ideje iste, a partije drugačije, vidite da u stvari sve te greške koje smo mi imali da gledamo ovih 25 godina su čitavi životi nekih generacija. Tako da, mislim da je to pre svega novo, da je to odgovor jedne generacije koja zaista nije imala priliku ne samo na političkoj sceni da pokaže nešto, nego i na mnogim drugim. Dobro. Kod Dosta je bilo restart, je li to pun naziv ili je samo Dosta je bilo? Tako, Dosta je bilo restart. Dobro. Vašu partiju vodi bivši republički ministar. Šta je novo, osim što je to samo još jedan ministar koji se posvađao sa vladom, izišao iz vlade ili kako god ga formulisali? A gledajte, radi se o tome da mi danas imamo u Srbiji tri vrste stranaka. Ili tri vrste grupacija političkih aktera. Dakle, jedne su stranke koje žele da sistem ostane kakav je bio i da oni ostane na mestu na kome su bili. Druge su stranke koje bi želele da smene one koji su momentalno na vlasti, ali da sistem ostane takođe kakav je bio. A treća grupa u koju spada i udruženje građana Dosta je bilo, jeste da se promeni sistem koji sada postoji. Sistem je u osnovi parazitski, što znači da najveći deo tog sistema funkcioniše po mehanizmima po kome jedna manja grupa ljudi, koja je uglavnom okupljena oko stranaka, živi na grbači svih građana Srbije. I zbog toga što taj sistem tako funkcioniše, svi građani žive lošije i to se vidi u zdravstvenom sistemu, to se vidi u korumpiranom sudstvu, to se vidi u obrazovanju, to se vidi u kulturi i na još mnogim, i naravno u privredi, što je i najvažnije. Koje stranke formulišete u taj korpus koji želi da menja sistem? Koje žele da mi formulišemo nas. Dobro. Mi formulišemo, ako je još stranke, da, ne vidim kod drugih stranaka, vidimo neke pojedince u nekim strankama. Koliko ja razumem, stranke se uglavnom deklarišu kao stranke koje žele da održe sistem takvim kakvom je i htele bi možda da one budu umesto onih stranaka koje su momentalno na vlasti na tom mestu. Ne vidim ni kod jedne stranke nikakvu želju ili ideju i program koja podrazumeva demontažu sistema koji momentalno postoji. Gospodine Španoviću, vi ste u samoj najavi naglasili da ne biste menjali tim koji dobija. Ono što ste uradili, ocenili ste pozitivno. To znači da vi nastavljate istim putem. Da. Ja ću pre svega imati priliku da ovde večeras govorim i najviše težište moje će biti na ono što smo uradili. Mi smo uspeli da uradimo ono sve što smo rekli i jedini naš lider, dr. Jovan Krkobabić, je dobio ocenu od građanstva na tri ankete da ispunio sve 100% što je obećao. Svi ostali su bili daleko ispod njega, daleko je čime 20% manje. Drugo, mi smo u ovoj koaliciji partija koja se borila za socijalno ugrožene i za penzionere koji su također socijalno ugroženi. Mi smo partija koja je uspela da održi socijalni mir u Srbiji. Jer 91% penzionera od 1.800.000 penzionera izdržava ili ćerku, ili sina, ili snaju, ili zeta, a mi smo obezbedili te male penzije koje su stvarno male, koje su pale skakanjem evra, ali je činjenica da su redovne i bilo ko da dirne u te penzije, a bilo je pokušaja da se te penzije drugačije formulišu raznoraznim zakonima, dovešće do bankrota Srbije i zbog toga smo ponosni na to što smo uradili po pitanju dosadašnjeg našeg rada. Naša koalicija inače u sebi sadrži dva najuspešnija direktora javnih preduzeća, Milan Krkobabić koji je zaradio 30 miliona evra, jedini koji je zaradio čisto kod pošte, tri puta uveće ostajanje, i gospodin Kružević koji je direktor Elektro Vojvode takođe obezbedio 20 miliona evra zarade. I mi možemo govoriti o delu onome u vladi šta je uradio SPS, PUPS i Jedinstvena Srbija i ja to cenim kao veoma uspešno i mislim da možemo biti još bolji. Najposle, za našu koaliciju su sva pitanja postavljena. Mi smo samo tu da dajemo odgovore. Evo jedno pitanje, 2008. kada nam pred izbore, je bilo obećano penzionerima da će penzije porasti čim PUPS uđe u vlast. Tako je. Penzije nisu porasle, odnosno bilo je obećano da će za 50% porasti. Ja sam to, što kaže, imao i taj snimak i to je definitivno, moramo da je lapsus ili nešto. Malo ste zaboravili. Sigurno čim smo ušli u vlast, mi smo povećali penzije za 10%. I sačuvali onih 4,3% koje je dodato. Znači za 14,3% i tad su, da ne spominjamo jer nisu prisutni ovdje, pa nije lepo, ja sam inače, ja sam izbačen iz malo finije familije, nije lepo spominjati one koji nisu tu, mi smo tad 14,3% povećali penzije i tad ti što su se trudili da to bude jednokratno povećanje, uspeli smo to da sprečimo i penzije su ostale i to je i dan danas uračunava se u procenat penzionog sistema. To je istina. Da li vi namjeravate da demontirate takav sistem?
Pa kad slušamo sad ovakve izjave, onda stvarno se zapitam zašto je ova vlada uopšte pala. Bilo je stvarno tako dobro da nije bilo potrebe ni za onom rekonstrukcijom pre 6 meseci, ni za ovim samo demontiranjem vlade. Izgleda baš stvari nisu takve kakve su. Nije problem što su isplaćene penzije, nego je princip čime se puni budžet. Princip je da li je to koštalo ovu državu i građane i budućnost i buduće generacije malo skuplje nego što su te isplaćene penzije. Ali o tome možemo da pričamo kada budemo pričali o jednom delu šta planiramo da uradimo posle izbora. Ja bih samo napomenuo da sistem ovako kakav je do sada bio, stvarno ne može više da funkcioniše. I ja mislim da je to sledeći državni konsenzus posle svih onih konsenzusa koje smo imali prethodnih 10 godina, koja je integracija i drugih važnih stvari i završetka saradnje sa Haškim tribunalom. Sledeći konsenzus će biti, ja se iskreno nadam da će ljudi iz drugih partija, se slažem da postoje nekoliko korpusa stranaka, ali ja sebe prepoznajem kao nekoga lično mene i sve moje kolege u Novoj demokratskoj stranci kao ljude koji su svesni situacije i da nešto mora konkretno se menja. Neki ljudi znaju da uče iz svojih grešaka, a ima i nas koji ne moraju da pogreše da bi znali šta je dobro. Nešto će se menjati i to naveliko. Kako se vama čini, da li to zaista tako dobro funkcionisalo ceo taj sistem? Ne, naravno, ja ću da vam dam, naravno da nije, hoću da kažem ovaj. Daću vam jedan primer, jedan od mnogih mehanizama, načina na koji stranke parazitiraju na leđima građana. Postoji jedna institucija koja se zove Fond za razvoj. I ta institucija zamišljena je, još tamo negde početkom 90. godina, da podstiče privredu Srbije tako što će da daje jeftine kredite po recimo 1 ili 2%, pa će onda privrednici moći da to ulažu, investiraju i da tako dođe do privrednog rasta. Sad, ogroman deo kredita koji je dao taj Fond za razvoj je otišao u džepove privatnika ili ljudi koji su bili po tim preduzećima, a da nikada nije došlo do privrednih rasta u tim preduzećima. Fond za razvoj ima portfolio, to jest ukupan količinu novca kojima raspolaže oko 2 milijarde evra, od toga 60% nikada neće biti vraćeno u Fond za razvoj. To je dato putem kredita što nikad neće biti vraćeno fondu zbog toga što privredni subjekti koji su to uzeli nikad to nisu ni upotrebljavali primarno za proizvodnju. Jedan deo zaista jeste otišao u proizvodnju, jedan deo je otišao u džepove tih ljudi koji su vodili ta preduzeća, jedan deo je otišao u džepove političkih stranaka. To je taj paralelski sistem. Fond i slične institucije se finansiraju iz budžeta, a budžet znate ko puni. Pune ga građani Srbije kroz poreze i kroz raznorazne doprinose. Dakle, to je jedan od kanala na koji novac otiče u džepove ljudi koji rukovode strankama, koji upravljaju tim fondom za razvoj, pošto fond za razvoj takođe je institucija koja ima svoj upravni odbor, gde sede predstavnici stranaka, i raznorazni tajkuni vlasnici tih preduzeća koji koriste te kredite i koji ih nikad ne vraćaju. Neki od tih preduzeća su čak veoma blisko vezani za stranke, rodbina ili prijatelji, rođaci, supružnici nekih od stranačkih lidera sede u preduzećima koji koriste novac fonda za razvoj, uzmete kredit po jeftinoj kamatnoj stopi, nikad ga ne vratite i nikome ne odgovarate. A zašto to čujemo tek sada? Potpuno je sigurno da gospodin Radulović nije naivan, niti je bio van privrednih tokova pre nego što je ušao u vladu i da taj model nije počeo od juče da funkcioniše, traje godinama unazad. Da li on misli da će kad ulaskom u vladu će moći to da preseče ili... Mi smo to presekli, da. Pa dobro. Mi smo zaustavili sve kredite u Fondu za razvoj kad je Saša Radulović postao ministar privrede. Niko od tada nije dobio kredit od Fonda za razvoj. I time smo sprečili ogroman količinu novca da ode u nepoznatom pravcu. Ali nismo istom prilikom dobili ceo spisak. Evo, ovaj rođak je ovo, onako nismo. Ne, mogli ste na sajtu Ministarstva privrede da vidite... Ovo, čemu nam sada pričate, ovo su atrakcije, ko je čiji rođak i to medijske atrakcije, ali to jeste ilustracija. Razumem ja to da. To su podaci ko su korisnici Fonda za razvoj, su bili na sajtu Ministarstva u septembru ili oktobru prošle godine. Sve ste mogli da vidite koliko para, ko je vratio, ko nije vratio kredite. Dakle, sve te podatke ste mogli da vidite i od trenutka kada smo mi ušli u ministarstvo, svi krediti su stopirani. Ja bih samo da se malo, ako nije problem, da se nadovežem na ovaj krug koji je bio
Slažem se s gospodinom Pavlovićem oko one podele na stranke koje su, jel tako, u vlasti sad, nekad, šta god, i ove koji zapravo samo pretenduju da im, jel tako, zamene mesto i da postoje ove neke treće. Nažalost, ja ne znam da li građani znaju koji je program, ja vam verujem da ste vi te treće i verujem da smo mi, zato smo se neko tako i nazvali. Tako se i zovete. Tako se i zovemo, da, vrlo, vrlo eksplicitno, jer zaista je potrebno promeniti sistem. Ali ono što je meni ovde interesantno dok vas slušam, pa prosto je to prilika da pitamo, da vas pitamo ili da pitamo javnost, nismo imali prilike da čujemo ništa drugo sem ekonomskog programa od 21 vreme, a druga stvar to je, meni isto malo deluje čudno kako to dok je neko u vladi da prosto niste snažnije pričali o tome, možda je bilo bolje da ste pričali to onda. Vete, o fondu za razvoj se brujalo tokom celog oktobra onda, meseca. Onda znači medijski nije bilo zastupljeno. Bilo je bogavi medijski, možda niste baš gledali i televiziju. Bilo je praćeno, ali kažem, negde se očekivalo da gospodin Radulović zna to pre ulaska u vladu. Kako je, se, ne, on je pričao i o tome... I da li je loš fond za razvoj ili se na loš način koristio? Da, pa to su ja, ostalo otvorena pitanja. Šta, sa fondom za razvoj ima mnogo problema, a jedna, sledeća, ovo bit ću veoma kratak da ne uzurpiram emisiju. Fond za razvoj počiva na ideji da neki birokrata iz neke kancelarije zna bolje od privrednika gde treba da se ulaže. To je jedna stvar. Druga stvar je što se ti krediti daju selektivno. Dakle, vi možete, ali vi ne možete. Dakle, ako treba da se podstiče privreda, treba naći način da se privreda podstiče neselektivno, tako da svima omogućite da koriste te podsticaje, a ne samo onima koji su vam politički bliski. Dobro. Malo smo prerano uleteli u ekonomiju, ali nismo se još dotakli koalicije i uopšte ulaska u parlament. Negde važi teza da istraživanja, bar tako kažu, mnogih ne priznaju, mnogi kažu da će biti manje više, ali negde se očekuje da Srpska napredna stranka bude ta koja će osvojiti najviše poena i koja će formulisati sledeću vladu. A da su ostale stranke pokušavaju da pređu cenzus i da se udaju, kako bi to kolokvijalno rekli, da se priključe toj pobedničkoj koaliciji. Kako vaše stranke gledaju na to? Na tu tezu? Znači, da li evo, recimo, od Nove demokratske stranke možemo da očekujemo saradnju sa Srpskom naprednom strankom nakon izbora? Mislite, posle izborna koalicija? Ili da vi odredite stepen do kojeg možemo da očekujemo saradnju? Posle izborna koalicija ćemo vidjeti posle izbora. Ja lično nisam... Ne odričete se te mogućnosti, znači? Posle izborna koalicija sa Srpskom naprednom strankom ili generalno? Nijedne koalicije koja se zasniva posle izbora na nekim politički zajedničkim programima, jer znamo šta nas čeka. Prvo da vidimo kako će završiti izbori i da mogu se više validnosti da govorim o toj stvari. Ono što znam sigurno da je naša predizborna koalicija zasnovana na programskim načelima, građanskim načelima. Tu su ljudi koji su zajedno sarađivali više navrata na zajedničkim izbornim listama. Iskrena i ono što je najvažnije, principijalna. I ja lično mogu iz petelista stanem i da se ne zastidim ni jednog imena, ni jednog čoveka, što morate priznati da je u Srbiji u ovom trenutku onako prilično problematično. A sa druge strane, takve predizborne koalicije koje se zasnivaju u nekom moralnom kredibilitetu unose ipak na ovu našu političku scenu jednu dozu ozbiljnosti i ja se iskreno nadam da će to građani umeti da prepoznaju. Ali otvoreni ste za postizborne saradnje? Neko će sa nekim sarađivati sigurno, jer mi kao građanska opozicija, ja lično mislim da ćemo po izboru biti jedna prava brana Srpskoj naprednoj stranci, moramo voditi računa da ovo što je prethodne dve godine se pravila greške, enormne greške na nivou vlade i isto manje naravno u nekom političkom smislu, ali isto tako sudbonosno loše od strane opozicije, jer taj rad, taj nerad opozicije je doveo do toga da metastazira popularnost Aleksandra Vučića i SNS do nekih nivoa koji su opasni po ovo društvo i po ovu državu. Ja mislim da smo svi svesni toga, sećamo se, niko od nas nije baš toliko mlad da se ne seća period od pre 10-15 godina, kada smo imali moć koja je bila fokusirana na jednog čoveka i na jednu partiju i znamo kako se to završilo. Ja lično mislim da to Srbiji više nikad ne bi smelo se dogodi i da smo dovoljno građanski i demokratski napredovali da to ne dozvolimo. Dobro, prošlim izborima ja sam radio intervju sa gospodinom Krkobabićem i tad je bilo onako jedno zanimljivo pitanje i zanimljiv odgovor. Da li to važi taj odgovor i za danas? Vi naravno imate predizbornu koaliciju. Niko ne zna posle izbora kako će stvari teći i
koga će najjača stranka koja osvoji najviše glasova zvati u koaliciju. I da li će zvati? I da li će zvati. Da li PUPS tu odlučuje samostalno ili samo kao deo koalicije s kojom ulazi u parlament? PUPS je uvek odlučivao sve samostalno. Da pojednostavim pitanje. Može se desiti da vi uđete recimo sa Vučićem i ispadne SPS? Da vam kažem ovako. Kao prvo, mi smo koalicija koja... Prvo, onaj vaš prvi odgovor. Možda za... Ne bih želio nikog da uredim od sagovornika. Možda se sagovornici morat će da se bore za cenzus. Mi se nećemo boriti za cenzus. Naša koalicija je daleko iznad 15% i po ovim koji prave proračune i koji nas vole i oni koji nas ne vole. Mi činimo sve da to bude daleko više kako bi mogli da u nekoj budućim posle izbornim koalicijama biramo mi, kao što smo i do sada birali. Ako se sećate, zadnje tri vlade smo mi pravili. Nisu pravljene bez nas. Prema tome, SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija će se potruditi, i to smo već uradili dosta toga, da u posleizbornim koalicijama razgovaramo onako kako treba da se razgovara, to je sa položaja i pozicije, da možemo da biramo, a ne da budemo birani. Druga stvar, PUPS je samostalna partija koja je... Dobro, ali sad se izbori donekle, se stiče utisak da se i raspisuju zbog toga da bi se malo oslabila moć trećeg partnera, tako nazovemo, ili tog nekog među... Pa mi smo se složili da se raspišu izbori. Što znači, to ne znači da nismo možda i mi želili da oslabimo tog našeg drugog ili trećeg partnera. Jer i mi smo učestvovali u tome. Apsolutna je odluka donesena ravnopravno. Srpska napredna stranka i sa svojom koalicijom, 5-6 partija da sad ne nabrajamo o tome, i o tome bi se moglo diskutovati o tim koalicijama, ali ja ne bih o drugima, ja ću o sebi i o našoj koaliciji, i mi smo se dogovorili da raspišemo izbore. Dobro, konkretizovat ću još jedno pitanje, neću više časna reč. Da li postoji takva mogućnost da nakon izbora neka od stranaka iz vaše koalicije samostalno napravi drugu postizbornu koaliciju? Ne verujem u to, zato što bi tu stvarno trebalo doći do nekih velikih loma, a to je prosto nemoguće u našoj koaliciji, koja je jedina, stabilna i jedina koja traje ravnih 7 godina na političkoj sceni Srbije. Hvala puno. Treća Srbija predala listu. Borba je za cenzus ili nije, po vašoj proceni? Pa borba je za cenzus, kako nije. I tako da dobro, navikao sam da mi političari u emisijama kažu da mi prelazimo onako lako. Pa znam, navijek se da vas slažu, ja neću da vas slažem. Borba je za cenzus i to je jasno kao dan. Mi smo, da, vi kad prijavite sutra, mi ćemo biti, jel tako, jedini, mislim, koji nisu u nekoj koaliciji, sem ovih manjinskih stranaka. Tako da ja ne mogu da vam pričam o koalicijama, jer mi u koaliciji nismo, ali jednu stvar bi iskoristio ovde. Ovo je zaista čudno, po prvi put da je baš tako svašta izmešalo. Naprimjer, recimo, LDP je u koaliciji sa Bošnjačkom demokratskom zajednicom, ako se ne znam Zukorlića, imamo LDP koji se bavio vrlo ozbiljno LGBT pravima, a imate stav, je li tako, Muftije Zukorlića, koji znate kakav je, sada ga ne ponavljam, misli, izričito protiv. Nije previše građanski, da. Ono, s druge strane, nemojte se ljutiti, ali recimo isto ni vaša koalicija meni baš do kraja nije jasna iz razloga ne vaše saradnje sa, recimo, Ligom socijaldemokrata Vojvodine, već pre svega što se tu nalazi i stranka Zajedno za Srbiju. I onda mi nije jasno da li se to Liga možda odrekla autonomije Vojvodine umeđu vremenu, da li to više nije njen plan kao što je bio pre 10 godina, ili jeste. Ako jeste, šta onda ona traži sa strankom i Šapce? Tako da meni prosto tu ima, ili recimo, ne znam, danas sam gledao na televiziji, ne znam, Vuk Drašković govori na mitingu naprednjaka, zviždemo ovi tamo iz Pokreta socijalista, onako neprijatno je malo bilo i svima. Tako da raznih tu čudnovatih kombinacija imao, dobro, to svako ne krade šta god hoće, mi u tome nekako nismo hteli učestvujemo, ili nam je bilo neprijatno. Dobro, ali pređete li taj cenzus, uđete u parlament, da li recimo Aleksandar Vučić možda očekuje vašu podršku? Pa to moramo da vidimo šta je planirano da se radi. Znači, ako mi imamo tri stuba naše politike koje smo kandidovali, to smo čak govorili juče na konferenciji kad smo predali listu, to su porodica, obrazovanje i rad. Ako ćemo da pričamo o obrazovanju, koje je zapravo spona te tri stvari, i ako će se ulagati u obrazovanje, ako ćemo ulagati... Put u Evropsku uniju bi vam smetao ili ne u tom slučaju? Pa ne, potpuno nebitno. Potpuno nebitno ako je obrazovanje ključna tema. Za nas je obrazovanje ključna tema, jer bez obrazovanja mi ne možemo pričati o ekonomiji, ne možemo pričati o ničemu. Ko će da radi? Neobrazovani ljudi. Dakle, ako ćemo pričati o porodici, koja je zapravo jedna nulta tačka obrazovanja, o obrazovanju i jednoj vrsti radne etike, kako za poslodavce, tako i za radnike, onda možemo zaista sa svakim da razgovaramo i da vidimo da li je to iskreno, da li je iskreno neko u tome i da li ćemo mi zaista jedan deo toga moći da sprovedemo, i ne samo toga, mnogih drugih stvari, ili to opet
Znate, ono, pred izbore vi kandidujete jednu politiku, nakon izbora sprovodite drugu. To smo se, Bogom, i nagledali 25 godina. Dosta je bilo restart. Da li vi uopšte razmišljate u tom smeru? Znam da je mnogo ako skupite potpise, ako prođete cenzus i to, ali... Čujte, mi, znači, s obzirom da mi spadamo u tu poslednju grupu stranaka koja želi da razmontira sistem, a ja ne vidim kod drugih stranaka takvu želju, veoma je teško očekivati da bismo bilo sa kim mogli da napravimo koaliciju. Dakle, naš osnovni cilj na ovim izborima je da uđemo u Skupštinu, da pređemo cenzus, da budemo u Skupštini, tako je. S obzirom da je sistem u tako lošem stanju, da će se ubrzo ili u nekom doglednom vremenu svakako raspasti i da će verovatno veliki broj stranaka nestati sa političke scene, već vidimo da se to počelo da se dešava, mi zapravo želimo da imamo pripremljen teren za one sledeće izbore, kada mislimo da ćemo imati mnogo veću podršku, kada još veći broj građana bude video da je ovakav sistem ne održi. E sad, ovo pitanje je zapravo bilo... Predizborne koalicije se upravo isklapaju među onim strankama i među onim pojedincima koji imaju zajednički interes. I čiji se zajednički programi u tom trenutku poklapaju i koje vode neke zajedničke stvari i zajedničke ideje. Razlike kod svih postoje i kod ove koalicije koje duže traje i mi koje smo ad hoc. Ali u ovom slučaju, u slučaju naše koalicije, kad te razlike dođu u političkim programima na red, Srbija će biti toliko uređena zemlja, Srbija će toliko daleko odmaći na svom evropskom putu da ja mislim da će to biti relevantno. Ne, niti je Liga deo svog programa unela ovu koaliciju da bi nešto izgubila ili dodala. Stranka gospodina Petrovića postoji godinu, dve dana i mislim da je irelevantno. Imamo tu i isto bi tako bilo pitanje šta gospodin Petrović traži sa Demokratskom zajednicom Vojvodinskih Mađara i tako dalje i tako dalje. Ali ja kažem, ako imamo 4-5 krupnih stvari, a imamo u koaliciji koje smo potpisali u koalicijnom sporazumu, ako imamo oko čega se skupimo, i skupili smo se, ja mislim da je to ta pozitivna stvar što nas vodi, ono kad dođe trenutak da imamo šta da oko čega da se raspravljamo i delimo, ta će Srbija drugačije izgledati, a mi verovatno nećemo biti u toj koaliciji. Ja se izvinjam, ako bi mogao, ako dozvolite. Činjenica je da na političkoj sceni Srbije trenutno vlada, posebno u ovoj predizbornoj koaliciji, lični interes. Svi pokušavaju da pređu taj cenzus i niko se ne pita da li je neko sa svojom strankom monarhista, da li je neko ultralevičar, da li je neko desničar, svašta se nešto napravilo na ovoj političkoj sceni. To tako neće moći. Činjenica je da, ja ne mislim da hvalim svoju koaliciju, ali je činjenica da smo mi koalicija koja se nalazi na programskim načelima i koja ima svoje određene ciljeve i za te ciljeve imamo stručne ljude i zato smo se spremili. Sve ovo što se sad dešava, ajde samo da pređemo cenzus. Ne gledajući to, to narod prepoznaje. Znate da smo ovo što vi ste malo pre pomenuli, pa zviždanje ovome, pa zviždanje. Mi smo imali recimo takvih situacija da jednostavno bilo nam je drago što imamo tu koaliciju. Zato što smo stvarno po tom pitanju neprikosnoveni trenutno na političkoj sceni Srbije. Nijedna stranka, nijedna koalicija ne može da priđe po programskim načelima, po ciljevima koje smo odredili i po onome što ćemo dužati. O načelu socijalne pravde i uopšte, ajde kažemo, tih levičarskih ideja. Tako je. A kako onda vaš funkcioner iz koalicije izjavi da se super može živjeti sa 30.000 dinara? Ja ne znam na koga to mislite. Pa evo, svi mediji objavljuju funkcioner Socijalističke partije Srbije, izjavi da može da se živi sa... Ja to nisam čuo, ja sam stvarno u kampanji non stop, to ja Dejane nisam čuo. Ja znam da smo mi kompletno... Gospodin Ružić je izjavio... Ko? Gospodin Ružić, ako se ne varam, je li tako? Gospodin Ružić je izjavio da može da se živi sa 30.000 dinara. Konstataciju. Ne može se živeti super, ali ako je neko predlagao da budu penzije 20.000, koje su prosek, recimo, kod nekih, onda je to, i poznato je pravilo da jednom izgubljeno stečeno pravo nikad se više nigde nije vratilo. Mi koji se borimo za to da zadržimo ta stečena prava, u krajnjem slučaju penzioneri su svoje penzije uplatili. Penzioneri su svoje penzije zaradili i osigurali. I onda sad nekakvi zakonima
treba doneti nekakve zakone koji treba da svedu sve penzije na 20.000 za preživljavanje. Sad to o Ružiću, verujte da ne znam, inače ja da sam bio sa njim u emisiji, onda morao bi drugačije da razgovaram sa gospodinom Ružićem, jer ne mogu da shvatim tu konstataciju da se može živjeti solidno. Sigurno se ne može živjeti solidno sa 30.000 kad samo u Beogradu za dvosoban stan dođu samo komunali i ono ostalo sa strujom negde oko 21.000. Zato sam vas pitao, kad pričamo o socijalnoj pravdi, vi ste hteli nešto? Ne, nebitno. Htio sam samo da, ja se nadam da u tom koalicijalnom sporazumu nema te stare ideje o Vojvodini i Republici. To je, Ne. To je dobro. To nije programski cilj oko koje su se svi saglasili. Moderno, uređeno evropsko građansko društvo, evropske integracije, tačka. Znači, 4-5 tačaka oko koje se koalicije što unose u brak, to će izneti, a svako će posle svojim putem jednog dana kada bude krenuo imati svoj program, to uopšte nije problem. Gospodine Pavlović. Ne, samo da je oko ovog socijalne pravde i socijalnog sistema, pošto se kolega iz PUPS-a kaže da je to jako interesantno ili diferencija specifika njih. Socijalni sistem ili sistem socijalne zaštite je jako loše dizajniran u našem društvu. Glavni problem je, ili nekoliko problema je, što je on usmeren kako na one kojima je socijalna pomoć potrebna, tako i na one kojima nije potrebna. I daću vam nekoliko primjera. Recimo, javna preduzeća vode socijalnu politiku u našoj zemlji. Vode je tako što imaju subvencionisanu cenu struje, recimo EPS ima subvencionisanu cenu struje, Srbija gas ima subvencionisanu cenu gasa. A to znači da i vi i ja, recimo koji zarađujemo po 60, 70 ili 150 hiljada dinara, kao i neko ko zarađuje, koji jedva sastavlja kraj sa krajem, koji ima recimo 20 hiljada dinara, neki penzioner recimo koji ima penziju od 24 hiljada dinara, dobija, plaća subvencionisanu cenu struje. Tom penzioneru ta subvencionisana cena struje je potrebna, jer on zaista zarađuje, jedva sastavlja kraj sa krajem. Ali meni i vama možda nije potrebna. Resursi se rasipaju tako što mi, kojima takva cena struje nije potrebna, jer nismo ugroženi socijalno, ona se nama nudi kao neka vrsta socijalne pomoći, implicitne socijalne pomoći. Daću vam još jedan primjer, ne znam kako je u Novom Sadu, recimo u Beogradu postoji subvencionisana cena obdaništa. Tako da, kada dođete recimo do neke maksimalne cene od 9.000 dinara, nakon toga, bez obzira koliki vam je prihod, vi plaćate isključivo 9.000 dinara cenu vrtića po vašem detetu. Postoje ljudi, ja sam vidio sopstvenim očima, imam dvoje dece koji idu u vrtić, koji dovode decu u vrtiće u malim tenkovima. I oni plaćaju 9.000 dinara po detetu, isto kao ja, koji imam mnogo manja primanja od njih. Takav sistem socijalne zaštite je nerazuman, i zbog toga nemamo dovoljno para za zdravstvo, za školstvo, za obrazovanje i za one ljude kojima zaista treba. Dakle, ceo sistem socijalne zaštite je potrebno redizajnirati potpuno tako da socijalnu pomoć dobijaju oni kojima je potrebna, a da je ne dobijaju oni kojima nije potrebna. Ja se izvinjavam, lepo ste vi to rekli. Međutim, ovo o čemu vi govorite, ovo vam je otprilike priča, nemojte se naljutiti, molim vas, to je ona priča onome da će u Srbiji biti dobro kada budu tri radnika radila, a jedan primao penziju. Što je biološki nemoguće, jer nas ima 2 miliona penzionera, puta 3, 6 miliona, morali bi bar uvesti do 2 miliona Kineza još da rade ovde. Ili neki kojih ima mnogo više nego što je nas. Sad vi o tome pričate. Tih koji dovoze decu sa malim tenkovima, u Beogradu ima 10. A ovi što imaju, ja se vama izvinjam, u Srbiji bogatih ljudi ima samo 8%. Kažete, gde živite vi? Ja živim u Novom Sadu. Ja živim u Beogradu. Po ulicama viđem te tenkove svaki dan. Samo da završim, ja se izvinjam vam. Ovo što ste vi rekli, to važi za 10% ljudi, za tima kojima nije potrebna subvencionisana struja. U Srbiji sa platom od 100.000 dinara nema ni 4% ljudi koji rade. Ne znam stvarno u kojoj zemlji. Ne, ja vama, ja živim u Srbiji. Ne, pa vi nemate pojma kakve su podaci, znači to uopšte nije tačno. Ne, ja imam tačne podatke. Uopšte nije važno ko živi u tenkovima, važno je... Princip socijalne pravde u Srbiji je postavljen jako dobro. Problem je u nečem drugom. Tako da neko ko ima 150.000 platu dobija plaća subvencionisanu cenu struje. Ja sam o tome u jednoj emisiji već govorio. Kažete mi, je li socijalno pravedno da neko ko prima 150.000 platu plaća subvencionisanu cenu struje? Nije, ali to su izuzeci. Koji potvrđuju pravilu da je taj... Svi koji zarađuju, svi plaćamo subvencionisanu cenu struje. Ja se slažem sa vama. Ti koji imaju 100 i 150 hiljada, oni ne treba da imaju subvencionisanu ni struju, ni gas. Što ne predložite da se to promeni? To je ne predloženo, nego zato postoji osnovni zadaci koji se postoji od
Socijalna pravda po pitanjima kako smo je mi postavili, ona je postavljena za one kojima je ona potrebna. Znači, ali socijalna uređena država nije socijalna. Znači, meni je potrebno da plaćam subvencionisanu cenu struje. A onome kome ne treba... Aha, dobro. Dobro, ovo, ja mislim, su gledalci razumeli otprilike ko šta zastupa. Sljedeće pitanje, gde će negde otprilike sastav parlamenta biti jako bitan, je promjena ustava. E sad, tu će morati da se okupe i one snage koje... 167 poslanika treba da bude. I one snage koje sarađuju i one koje ne sarađuju. Kako vi gledate na promjenu ustava? Srbije je potrebna promjena ovog ustava. Prošli je donesen da bi se sklonio Miloševićev ustav i onaj ratni ustav i da bi se dovelo do nekog kako tako konsenzusa. Srbija je bila raspolućena puno više nego danas i ja mislim da je to jedan od većih uspeha tadašnjih demokratskih garnitura, da su uspeli na ovu stranu obale, našu stranu obale, da prevedu, pacifikuju neke ljude koji su do tada 14, 15, 17 godina bili antievropski i antigrađanski nastrojeni i taj ustav je u tom trenutku bio plod tog kompromisa. Međutim, on mora da prati životnu situaciju u kojoj se nalazi naša zemlja, ne samo po pitanju teritorijalne autonomije, decentralizacije, nego izbornog sistema i ostalih stvari. Do nje moramo doći društvenim konsenzusom i ja se iskreno nadam da će novi parlament Republike Srbije imati dovoljne snage da se upusti u promenu nečega što nas koči svakodnevno. Mi ne možemo da pričamo o promeni bilo kog i ekonomskog i obrazovnog ili bilo kog sistema za koje se svi na svakom svoj način zalaže ako ne budemo promenili ustav. Treća Srbija. Znate, jedno od možda ključnih pitanja zašto su, to je možda odgovora, jedno od ponuđenih odgovora zašto su uopšte raspisani izbori može biti zapravo da se stvara na nove većina. Postoji ta teza da se napravi jedan front. Znam da postoji, zato ispominjam tako dalje, da se napravi jedan front i oto da možda je objašnjenje ovih nekih raznih čudnih koalicija i tako dalje, upravo možda zbog toga da bi se ustav promenio. Svakako da ustav treba menjati, evo recimo mi u svom programu imamo neki predlog decentralizacije, delokacije nekih, recimo, ne znam, da policija ide u Kragujevac, da vojska ide... Da vojska ide u Niša, da se u Novom Sadu preseli predsedništvo, pa bi samim timom bio neka vrsta prestonice. Slično kao što imate u Crnoj Gori, Cetinji, Podgorici i tako dalje. Tako da ako bismo mi zahtevali tako te stvari svog programa da uđu tako i da budu realnost, svakako bi to zahtevalo promjenu ustava. Međutim, postoje se ono mnogo ozbiljnije pitanje. To je čemu promjena ustava sad i čemu bi ona zapravo služila? Ako ona bude iz razloga što će eventualno Europska unija tražiti od nas da mi izbrišemo preambulu i da skinemo to da su Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije, u tom slučaju Treća Srbija nije za promjenu ustava. Jer kao što znate, ne znam koliko samo da... Koliko znate, mi nismo bili ni za potpisanje briselskog sporazuma, pa samim tim možda gledalci ne znaju, ali eto da podsjetim. Pups, kako gleda na promjenu ustava? Apsolutno se slažem ovde. Vi znate da je uopšte naša koalicija SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija, koalicija koja se bori za jedinstvo Republike Srbije i uopšte za zaštitu prava svih Srba, ne samo u Srbiji, nego i van Srbije. Naša koalicija će sigurno biti u teškim razgovorima ako dođe do promjene te preambule, to ćemo i mi sigurno biti protiv toga, da se, kao što ima predloga, da se uvede latinica na nivou svih ostalog i tu ćemo se boriti jer mi smo za zaštitu ćirilice i da obezbedimo da se na teritoriji Beograda i svih ostalih gradova sve firme treba da budu napisane ćirilicom, da čuvamo te dukate koje imamo, svetske dukate, a to je ta ćirilica. Stavite samo sa ćirilicom, da samo preciziram ovo, znači, vaša koalicija će biti protiv takve izmene ustava koja podrazumeva promenu preambule. Tako je. Dobro. Čujte, ovaj ustav je nelegitiman, kao što svi znate, donesen je pod veoma sumnjivim okolnostima. Pitanje je uopšte... U Vojvodini nije ni prošao. Pitanje je uopšte, dakle, da li je imao dovoljan broj glasova ili je bilo nekih nameštanja. Glasalo se dva dana, što je krajnje neobičajno za takvu vrstu izjašnjavanja građana. Tako da mislim da sa tog stanovišta treba doneti ustav koji nema takav teret ili takvu mrlju iz prošlosti, nego ustav koji je zaista bio proizvod
neke velike saglasnosti među građanima. Ustav mora da bude takav dokument oko koga su se svi saglasili. Dakle, najvažniji razlog za promenu Ustava, postoji još i čitav niz institucionalnih razloga koje treba promeniti, recimo da se predsednici opština biraju direktno, to je sad Ustavom onemogućeno. I narodni poslanici. Također narodni poslanici trebalo bi izmeniti izborni zakon, ali najvažnija stvar je to što je Ustav nelegitiman i što je ima tu senku nelegitimnosti nad sobom i što bi trebao da bude proizvod jednog širokog konsenzusa u društvu. Moram samo ovde, pošto se vi uglavnom bavite pitanjima ekonomije, što reče i gospodin Hrotić, čekao sam da neko kaže vezano za Ustav, pošto sedimo u studiju Radio Televizije Vojvodine, taj deo koliko je tu interesantan, očekivao sam da ćete vi navesti da je ovo jedan od rekih primjera u važećem Ustavu, da se procentualno određuje koliko neka regija treba da dobije par. Kako gledate recimo na taj deo Ustava? Pa ne, to je, znate, moralo bi da bude, da Ustav predviđa regione kao veoma, kao važne političke i administrativne centre, pa da se onda nešto o tome kaže i Ustavu. Inače, mi takođe smatramo da bi regionalizacija bila veoma važan, da kažemo, političko-institucionalni reforma, tako da se umesto na nivou opština, glavne odluke donose na nivou okruga, koje bi činile nekoliko opština, jer su opštine pre... Važeće okruzi ili neki novi? Da, to je sad pitanje koga možemo da diskutujemo, ali opštine su pre male da bi mogle da racionalno vode nekakvu smislenu ekonomsku politiku, a Republika, sa jedne strane, je preglomazna i prezahtevna da bi to bilo samo na republičkom nivou. Izvinite, zašto moramo da promenimo Ustav? Ovde postoje neke ipak politički tokovi koji nisu srasli sa našim demokratskim odrastanjem. Politika sa svih ovih prethodnih godina, ne računamo one ratne godine 90. sramotne sankcije gde nije bilo onih demokratskih fluida koji su potrebni za jedno zdravo društvo, politika se odnarodila. Ustav je jedan od krivaca za to. Mi više nemamo čoveka na ulici koji sreta nekoga i zna koga je izabru. Ja sam 22. na listi moje koalicije. Puno ljudi me zna, još više me ne poznaje. Putem ovakvih emisija mogu da se predstavim se da je većinski sistem, da je nešto što vraća politiku ljudima i samim tim veru da mogu da žive u jednoj zemlji u kojoj zavisi nešto od njihovog glasa. Zašto imamo toliko, to svi imamo problem kada pričamo sa mladim ljudima. Rekao sam, Ustav je jedan... Postoje ovakvi izborni sistemi u nekim zemljama koje dosta funkcionišu dobro. Ja sam rekao, Ustav je jedan kao najviši pravni akt, možda jedan glavni krivac, ali ajde da krenemo sa te strane, ali svi smo u razgovoru sa građanima, vidimo da je velika apatija, pogotovo među mladim ljudima koji se ove godine gledaju šta se dešava. To odnarođavanje politike i delom ekonomski ovo što se radi u javnim preduzećima i delom ovo što je ulaganje 3-4 puta manje nego ranije, mi moramo da vratimo nekako dole, jer ovo je jako već opasno da građani nemaju poverenje u političare, politiku, parlament, institucije, apelacioni sud, na kraju krajeva u Ustav, to ne vodi ka dobro. Da li vam je položaj Vojvodine, ustavni položaj Vojvodine, recimo jedna teza u vašoj koaliciji oko koje se ne slažete, ili tu imate zajednički stav? Imamo zajednički stav. Kakav je on? Pa zajedno smo doneli bili onaj statut Vojvodine, koji je prvi iskorak i koji je ocenjen od strane Ustavnog suda Srbije. Pre toga. Da. Sada ne bismo širili priču u tim odlukama Ustavnog suda. Ja mislim da ima puno i logičkih i pravnih začkuljica o kojima može se priča cijela jedna emisija. Međutim, samo odredu malo pre što ste napomenuli, procentualno odvajanje novčanih sredstava u Vojvodini, položaj koje su manjine u poslednjih 10 godina ostvarile, nacionalni saveti, znači čitav jedan korpus pitanja, prvi put je došao na pijedestal javnosti da se to prihvati kao nešto normalno, a ne kao neka borba večita. Mi smo se saživjeli sa tim i ja mislim da je taj proces krenuo i ja mislim da će to biti dobro. Najkraće moguće pitanje, da li se vaša koalicija slaže da ovakvo ustavno rešenje za Vojvodinu je dobro? Trenutno. Da. Ja mislim sa još par modifikacija koje vode ka evropskim normama, jedna moderna evropska regija, ja mislim da je to to. Preskočili smo gospodina Protića, koliko pitanje znači položaj Vojvodine. Gospodin Španović, kratko, ja bih dao. Ja ću kratko, samo ovo da kažem, da bi se uopšte Ustav menjao, da se mi ovde nešto dogovorimo, prvo moramo da kažemo šta ne može da se menja. Ne može Kosovo da se prizna. Tako je.
ne možemo da se odreknemo mi našeg srpskog i ne možemo da se odreknemo nekih stvari koji se ne mogu menjati. Dobro, niko je nije izgovorio da bi priznao Kosovo, nijedna politička opcija nije to. Znate o čemu se, sve mi to nekako zaobilazimo, ali to treba reći jasno. Koalicija SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija je jasno rekla da nikad mi nećemo priznati nezavisnost Kosova. Ja mogu jedno pitanje? Da li je briselski sporazum ustavan ili potpis? Da li je to ustavno? O briselskom sporazumu ćemo govoriti kad budemo se dogovorili o njemu. Ja govorim sad o načelima. A da li je ustavno to što ste se vi ujedinili sa zelenima da bi mogli se prijaviti na listu da idete na izbore? Niste protivzakonito, to ustav ne propisuje. Pa ne, da li je to? Da, apsolutno. I moralno i zakonito. Pa sad, da li, o moralno bi mogli da pričamo, ali nećemo sad to spomenuti, nismo tebe došli. Vi ste realno doveli potpisivanje briselskog sporazuma i mnogo naše sada... Pa briselski sporazum je, posle prote Mateja Nenadovića, koji je vladao isto godinu i po dana, kao prvi predsjednik Pravosudnog Soveta od 1805. do 1807. Dačić je napravio najveći pomak prema Evropi posle njega na ovamo. Pa ljudi, ili hoćemo u Evropu ili nećemo u Evropu. Gospodine Španović, vi ste, priznajući briselski sporazum, priznali Kosovo. Mislim, ste vi svesni toga? Ne, mi to nismo priznali. Kosovo ćemo priznati onoga kad vi, ja, kada Ustav Srbije kao najviši akt kaže Kosovo nije Srbija. To u Ustavu Srbije ne piše. Neke stvari moraju da se kratko. Ja vam dade kratko. Završi, evo ja kratko. Pitanje za mene, koje je bilo? Da nastavimo oko Vojvodine, tako? Da nastavimo ustavni položaj Vojvodine. Oko Vojvodine, da. Oko Ustava i Vojvodine, oko Ustava sam rekao manje više gde je. Ne. Znači, u ovoj... Ja banalizujem, zato što prati vas takav glas. Tako je, znam. Dakle, ne možete prvo nešto ukinuti, pre svega zato što Vojvodina je, kako bih vam rekao, to je možda najveća srpska pobjeda u istoriji, od kada postoji Srbija kao pojam. Tako da, kako ukinuti tako nešto. Ali jedna stvar je pojam, a jedna stvar je pokrajinska administracija. Jedna stvar je šta je sa tim rađeno u prethodnih, Boga mi, dosta godina. Znači, ne samo jedne pokrajinske vlade, nego ne prethodne i tako dalje. Ono što su opasne stvari, to su stvari kao što opet ko čemu je o ligi, to su oni njihovi predlozi gde su crtene mape, deljeni pasoši i tako dalje, Vojvodina Republika, ako ćemo ići ka tome, to je jako opasno. Da li je to bio neki avanturizam u tom trenutku gospodina Čanka i njegove partije, pa se on s tim samo malo šalio, ali, znate, ne možete se vi šaliti s takve stvari. Druga stvar je, mi imamo svoj predlog o, kako smo ga mi nazvali, nacionalno odgovornoj i društveno odgovornoj decentralizaciji i to je taj malo avangardni predlog gde bi se desila dislokacija, gde bi zapravo prestonica Srbije postao Novi Sad, gde bi se, kao što sam ponovio i rekao malo pre, dakle, vojska izmestila u Niš, a policija u Kragujevac. Ali razumeo, ali bi Vojvodina u tom slučaju ostala više geografska, a ne politička odrednica. Tako je. Zato što, da, dobro ste razumeli, ali iz kog razloga? Zato što ta naša, sad trenutno, vi u Novom Sadu imate 7 nivoa vlasti. Po tom našem predlogu postoje samo 3 nivoa vlasti i to je znatno jeftinije. Zato je taj predlog da imamo centralnu vlast, imamo kao treće, imamo lokalne samouprave sa svojim prihodima i imamo takozvanu zajednicu opština, koja je zapravo spona između centrale i lokale. I to je zapravo po našem predlogu ubedljivo najefikasniji model koji omogućava ono što je gospodin Pavlović rekao, ili ne znam ko je rekao, da lokal ne može sam neke stvari, ali zajednice opština mogu. I to mi je najefikasnije. Ako hoćemo jeftinu državu, a pričamo stalno, svi pričamo o tome da hoćemo jeftinu državu, to je naš predlog za jeftinu državu. Može neko imati neki problem s tim, ali eto, mi smo ga ponudili. Imamo rešenje kako da ponudimo jeftinu državu. To je naše rešenje. Ako neko ima bolje... Znači, prihvatate okruge kao zajednice, opština... Pa kažem, da. Ako bi se oni nazvali okruzi, da. Možemo ih nazvati bilo kako. Evo, ulazimo u sam finiš emisije. Dužni smo gledalacima bar jednu digresiju da napravi u ovoj emisiji. Ono što znamo, znamo koliko će koštati ovi izbori. Ono što je gledalacima uvek interesantno pitanje je koliko će koštati vaše kampanje i odakle ih finansirate. Dosta se priča o tome ko koga finansira i odakle novci, ko koga gura. Mislim da to treba gledalacima reći. Apsolutno. Ja mislim da, ne znam, prethodni izbori, ali ovi su po tolikom prismotru, mi imamo ljude i u centrali naše stranke gde svaki uneti dinar, nisam zadužen za to, ali sam zadužen za neke stvari koje imaju veze, naravno, sa financijama, kad mi treba nešto za nastup na lokalu ili na nekoj tribini. Znači, ljudi koji su, ja mislim, radili čak i ranije u agenciji za borbu protiv korupcije, naša kampanja je jedna od sigurno jeftinijih od tih 12-13 listi, mislim da će biti jedna od najjeftinijih.
Koliko novaca planirate u kampanju, vašu koaliciju? Evo sad, da se ono bacamo sa parama, ja mislim da će to izaći na sajtu Agencije za borbu protiv korupcije. I veoma sam ponosan, u stvari na činjenicu da stvarno prvi put posle dugo godina se prepoznalo neko, znači što je najvažnije za politiku, koji za svaki dobar zanat? Ljudi. Vi ste imali, ova kampanja SNS-a, ono što sam ja čuo je najskuplja do sada u istoriji parlamentarizma, što je normalno da sa pozicije vlasti ljudi tako nastupaju, ali nije normalno da očekuju da će se to baš vratiti na neki način na koji bi oni želeli. Ali sa druge strane, ono što se očekuje od nas i ovih, hajde, uslovno rečeno, manjih stranaka ili koalicija, očekujem da i SNS isto iznese svoju listu za tu kampanju. Dobro, ali pitam ovo za pare, zato što znam da su posle prošle kampanje mnoge stranke ostale u dugovima. Između ostalih i bivša stranka vašeg lidera. Zato pitam koliko od prilike i ko plaća, ajde, uslovno, članovi... Budete čuli koliko je dugo, znaćete. Pa pretpostavljam da će na sajtu ima stvarno ovih zvaničnih vladinih institucija to sve vidjeti. Kažem, nije moj deo posla, ali nema razmetanja, skromno je, vidim da su sve stranke stvari u nekom više manje istom obliku prisutne u javnosti, osim SNS-a, tako da pretpostavljam da će biti lako utvrditi poreklo para. Ko vam plaća kampanju? Mi. Mi ćemo članovi iz džepa. Evo ja lično sam dao, evo reći čak i cenu, nije uopšte sporno, ja ne bih to bi krilo parama kao nepristano novcu, nije. Ja sam lično dao svojih, to je svoje firme, 30.000 eura koje nisam dao, nego sam založio da bi mi imali bilborde koje ćemo platiti kasnije od novca koji ćemo dobiti od države. Znači ja sam to dao kao zalog da to može da se uradi. Tako da to je jedan mali primer, tako da to je zaista lično. I jeste muka, ali može. Kako vi, ili vi isto lično ili... Ne, mi imamo sredstva koja dobijamo iz budžeta po broju poslanika. Imamo sasvim dovoljno, mi se ne rasipamo, nismo neki pravili neke ogromne kampanje, što kaže ovde, i mislimo da nećemo biti dužni. Nismo bili ni u prošlim izborima dužni, nećemo biti ni u ovima, ispanili smo kako to treba da ide i tako se to troši. Jer znate cifru za kampanje? Verujte mi da ne znam, Dejane, ja bih vam rekao da je sigurno, ali stvarno ne znam cifru. Nije mala, u svakom slučaju. Mogu mi reći, ja profesionalno se bavim svim kampanjama od 2000. godine pa na malo. Prosto to mi je posao. Radim advertising u filmu, reklamu i tako dalje. Nema kampanja koja košta, bar u to vreme, za ovu stvarno ne znam, sad se stvarno malo smanjilo, ali bez milion i po, dva i po, tri miliona, realno nema kampanja. To su cene, bile. Moguće da je sad to sve malo manje. Mislim na evre, tako? Na evre, naravno. Koliko košta restart? Ne mogu da dam drugačiji odgovor nego koji ste čuli. Prvo, ne znam, ne bavim se ti delom organizacije. Drugo, nas ne vidite mnogo po panojima, medijima. Dakle, vodimo uglavnom... Ali se kampanja vidi. Dobro, ok, drago mi da se vidi. Imamo dosta volontera. Teo bih da im zahvalim sa ovom prilikom što to rade. Verujem da i kod drugih stranaka sličan slučaj. Vodimo online kampanju za sada. Od sutra kada budemo predali listu ćemo tek malo biti aktivniji nego sada. Hvala vam što ste bili u ovoj emisiji i nadam se da su gledalci uspeli da čuju sve ono što ih interesuje. Poštovani gledalci, evo, imali smo priliku da čujemo četiri stranke ili, ajde da kažemo, udruženja građana, pokreta, koalicije, kako god vi odlučite, sledeće nedelje u isto ovo vreme. Prijatno i doviđenje.